Vrtoglavi pogled sa 24. sprata luksuzne stambene zgrade opčinio je Anu. Devojka nije mogla da odvoji svoj pogled od ove fascinantne lepote nekoliko minuta. Panoramski prozor se proteza od poda do plafona na celom zidu ovog ogromnog stana. Pogled na ovaj grad činio se zaista prelepim i sa ovog prozora se mogao vidjeti čitav grad. Sa desne strane se nalazio futuristički pejzaž, isti neboderi sa fasadama od stakla koji su se sijali na suncu. A stare kuće nalazile su se sa leve strane, koje su bile bukvalno ugnježđene među pustim krošnjama drveća. Automobili koji su prolazili tamo negde dole ispod drveća delovali su kao igračkice sa ove visine. Sva užurbanost je delovala nekako predaleko iza ovih zidina. Ana je samo tada uzdahnula i primorala se da se vrati u realnost. Okrenula se i pogledala obim posla koji ima danas da uradi. Bilo joj je drago što je vlasnik ovog stana voleo minimalizam u enterijeru i nije voleo da kuva. Tako da je špored bar uvek bio savršeno perfektno čist. Ali ovdje je vlasnik stana definitivno imao mnogo skupocenog alkohola i mnogi restorani bi mu sigurno pozavideli na tim raznoraznim skupocenim pićima. Bilo je na stotinaka flaša raznoraznih skupih pića kao i raznorazne vrste čaša za piće. Najverovatnije je ovdje živio neki mladić, neki momak koji je voleo da pravi bučne žurke. Ali to se jednostavno Ane nije ticalo, to nije bio njen posao. Već je njen posao bio da ona očisti stan i da ode. Ona je radila u kompaniji za čišćenje samo 2 nedelje i još se nije navikla na okruženje luksuznih stanova i kuća. Jessikina rođaka joj je pomogla da se zaposli ovdje. Jessica inače bila gazdarica stana u kojoj je Ana živjela, to jest koji je Ana iznajmljivala već 2 godine. Ova starica je vidjela ovu lepu 19-godišnju devojku koja je došla iz malog sela u veliki grad. Primetila ju je i u početku je osjećala nepoverenje, pa čak i prezir prema sirotoj devojci. Međutim, nova stanarka prijatno iznenadila Jessiku. Ispostavilo se da je ona bila veoma uredna devojka i veoma skromna. Ana je svo svoje vreme i svaku noć provodila sa svojim udžbenicima, knjigama i jedva da je izlazila iz stana. Jessica je voljela prosto da šefuje i da kritikuje, ali nežna i ranjiva duša ove sirote dobre Ane jasno se vidjela kroz njene oči i jasno se vidjela da je ona bila dobra osoba. Anu je Jessica podsjećala na njenu pokojnu majku. Ana inače gajila najtoplije uspomene na vreme kada su one i njena majka živele zajedno, u maloj kući na selu. Njeni deka i baka su umrli odavno i jedva da se ona sećala uopšte svog oca. Njena majka joj je govorila da je njen otac ostavio nju i Anu kada je Ana bila mala i to zbog druge žene, to jest kada je Ana još bila beba. On je plaćao alimentaciju na vreme, ali za sve te godine on nikad nije pozvao da vidi kako je Ana. Uprkos svemu, ova devojčica nikada nije ni čula ništa loše o njemu od svoje majke. I porodični album još uvijek imao je mnogo fotografija jednog ozbiljnog čovjeka koji je u stvari bio Anin otac. Ali u stvari on je bio samo stranac. Kada je Ana imala 15 godina, njena majka se iznenada razbolela. U početku ova žena je svoju bolest shvatila kao običnu slabost i malaksalost, međutim Anina majka pretvarala se da je sve u redu jer nije željela da odvraća svoju ćerku od njenog učenja u školi. Ana je posumnjala da nešto nije u redu, tek kada se u njihovoj kući pojavilo mnogo vrsta raznoraznih lekova i kada je njena majka skoro prestala da radi i da ide na posao. A sada bile bi tu još neke drugačije pilule, raznorazni miksevi i na njenom noćnom ormariću umjesto knjiga bile su različite pilule, bočice raznoraznih mikseva pa čak i špricevi. I sve češće i češće ova žena ležala bi u krevetu jer joj snage skoro nestalo. Ona bi sada gledala svoju ćerku na drugačiji način. Kao da je to bio posljednji put da ju je ona gledala i vidjela. Ovaj pogled je uzbunio devojčicu. Mama, šta se dešava? Ona više nije mogla da izdrži, pitala je svoju majku.
Ma sve je u redu, dušo moja, ne brini. Odmorit ću se samo malo i vidjet ćeš, uskoro će mi biti bolje. Majka je odgovorila, tužno gledajući Anu. Ti to stalno govoriš, mama, ali nemaš snage čak ni da ustaneš iz kreveta. Tada majka je opet tiho uzdahnula. Verovatno je došlo vrijeme da prizna, pomislila je ona, pa je rekla ćerki. Dušo, moram nešto da ti kažem. Ja imam rak. Ali majka, odmah primetivši suze u ćerkinim očima, požurila je i dodala je. Međutim, doktori kažu da je to izlečivo. Inače, lečim se i bit ću ja dobro. Tada ona se sledila, odmerivši prednosti i nedostatke ovoga što je rekla do svoje ćerki. Ali onda prišla je noćnom ormariću i uzela parče papira. Evo, uzmi ovo, mila moja, to je telefon tvog oca. Ako mi se nešto desi, pozovi ga i traži pomoć od njega. Na kraju krajeva, on je tvoj otac. Te reči su otežele Ani disanje. A šta može da ti se desi, mama? Usne su počele da joj drhte dok su joj suze već tekle iz očiju. Sve će biti u redu, mila moja, majka ju je uveravala sa osmjehom i uhvatila je Anu za ruku. Dala sam ti ovaj broj čisto za svaki slučaj da ti se nađe, ali sve će biti u redu, vidjet ćeš. Nakon ovog razgovora život devojčice se promenio. Ona skoro nikada nije ispuštala iz vida svoju bolesnu majku. Nije se odvajala od nje, ali školu je pohađala samo nekoliko časova samo zato što je njena majka insistirala na tome. Strašna bolest je oduzela posljednji atom snage od njene majke i ubrzo ta sirota žena, to jest njeno zdravstveno stanje se još više pogoršalo i ona je odvedena tako u bolnicu. Nažalost, ona se više nikada nije vratila odatle. Ana nije mogla da veruje da je njena majka umrla, da je otišla. Čak i pored njenog mrtvog tela, koje jednostavno nije moglo da je ubedi u majčinu smrt, devojčica i dalje, dakle, nije mogla da poveruje da je majka preminula. Ne, ali to nije moguće, ovo se ne dešava. Devojčica bi stalno to ponavljala u sebi. Ovo je neka vrsta greške, možda je ovo samo noćna mora. O, molim te, Bože, probudi moju majku. Anina komšinica Lili pomogla je Ani u organizaciji sahrane. Ona je sve sredila kada je vidjela da je u stvari Ana bila potpuno izgubljena. Ova starica i takako se sažalila nad nesrećnim siročetom i rekla joj je: O siroto dete, zašto te sudbina ovako kažnjava? Za Anu ova sahrana bila je kao nešto u snu, jedva da je uspjela da razumi i da shvati šta se dešava. Ona je samo nečujno pratila komšinicu boreći se da pomera svoje noge. Nakon majčine smrti Ana je okrenula očev broj telefona kao što je i obećala svoje majci. Duboko u njenom srcu postojala je nada da postoji ipak još jedna osoba na ovom svetu koja će odmah doći kod nje i zaštitit će je od svih nevolja i tuga. Ko je to? Grub ženski glas odgovorio je. Zdravo, treba mi William, devojka je odgovorila. Međutim, ta žena je odmah pitala. A zašto? Koga traži? Ana je tada pomislila odmah da njen tata ima sigurno ljubomornu ženu, te je odgovorila njegovoj ženi. Ja sam njegova ćerka, Ana. Tada Ana je čula neko šuštanje i prigušeno šaputanje. Konačno muškarac rekao je oprezno. Hej, zdravo, Ana, halo, da li si tu? Šta nije u redu, kaži mi. Moja mama je umrla. O moj Bože, Ana, šta se desilo? Međutim, Ana ga je obavestila da je njena majka bila veoma bolesna. Ona nije željela da ulazi sada ni u kakve detalje, jer bukvalno mogla je da osjeti ženu njenog oca kako radoznalo sluša njihov razgovor. Da li treba da ti pošalje nešto novca, Ana? Upitao ju je otac. Međutim, to definitivno nije bilo ono što je ova devojčica očekivala da će čuti, ali ona je u stvari pozvala svog oca samo kako bi ispunila posljednju želju njene majke. Ne zbog bilo kakvog novca. Dakle, moja mama mi je rekla da ti možda možeš da me prihvatiš kod tebe, kako me ne bi poslali u sirotište. Tada ovaj čovjek se samo učutao nakon ovih Aninih reči, ali Ana je mogla samo tada da začuje neki šapat. To je bila njegova žena koja je u stvari bila ogorčena. Da li si ti poludeo? Reci joj da nemamo dovoljno mjesta, nemamo mjesta za nju. Tada Anin tata je konačno progovorio. Ana, kako da te prihvatim kod sebe kada ja imam troje dece? Pusti mi samo da vidim šta ću da uradim sa svojim poslom, a onda ću doći da te posetim. Da li živiš na istoj adresi? Ove reči su pogodile devojčicu u srce i ispostavilo se da je ovaj čovjek uopšte nije smatrao svojim detetom.
Da li je Ana stranac njenom rođenom ocu u stvari? On je stalno govorio nešto drugo pitajući o školi, ali devojčica ga ništa nije slušala. Njena posljednja nada je tada nestala. A sada ostala je sasvim sama u ovom okrutnom svetu odraslih. I tako, Ana je u stvari završila u sirotištu. Njeni prijatelji su je stalno govorili o mnogim užasnim stvarima o sirotištu, ali na sreću bilo je bolje nego što je očekivala. Ovo sirotište zapravo izgledalo je kao neki letnji kamp. Staratelji i učitelji su marljivo ovdje radili, a deca su bila veoma ljubazna prema Ani. Jedino što je Anu uznemiravalo bila je činjenica da niko nije želeo da je odvede kući. Ana se navikla na tako monoton život, ali kada je završila sa sirotištem, ona je bila zbunjena. Naravno, razmišljala je o svojoj budućnosti i pravila je planove za budućnost, ali suočavajući se sa slobodom u surovom životu odraslih, ona nije znala šta da radi. I konačno, ona je mogla da se vrati u svoje selo. Tako sada, približavajući se ovoj poznatoj, dragoj kući, Ana je zastala, ne vjerujući svojim očima. Prozori pored ulaznih vrata bili su otvoreni i vetar povijao je zavese, baš kao u njenom detinjstvu. Ona je vidjela siluetu jedne žene u bašti u povrtnjaku. Anino srce je tada počelo ubrzano da kuca. Mama, mamice! Nerealna misao proletela je kroz njen um. Pokušavajući tiho da diše, Ana se zabrinula u stvari da ne uplaši tu osobu, te ona tiho otvorila kapiju i pojurila do te žene. Ta žena se okrenula ka devojčici i uzdah razočarenja pobegao iz Aninih grudi. Gospođo Lili, da li ste to vi? Ova žena iznenađeno pogledala je u Anu i krenula je u susret devojčici. O moj Bože, Ana, odrasla si u pravu lepoticu! Ana je samo ćutke gledala u uređenu baštu sa povrćem i Lili je brzo progovorila kao da je želela nekako da se opravda zbog toga. Brinuli smo se o tvoje kući, Ana. Vidi, sve izgleda isto kao i kada si otišla. Nadam se da ti ne smeta. Ali devojka, Ana, ušla je u svoju kuću i pogledala je unaokolo. Lili je svo ovo vreme držala ovu kuću veoma čistom. Ana je očekivala da će osjetiti onaj topa osjećaj sreće koji ju je obuzimao svaki put kada bi se ona vraćala kući, ali osjećanja su sada bila potpuno drugačija, kao da je ušla tada na neko groblje. U kući bila je neka čudna energija i sada njen dom bio je hladan i ravnodušan prema njoj, ali što je najvažnije, ona se osjećala usamljeno u ovoj kući sada. Ana je tako sedela na svom krevetu, sumorne misli su je preplavile um, i izvlačeći je iz mladalačkih snova i vraćali su je u realnost i tu surovu realnost. Ona se pitala šta sada treba da uradi. Mislila je da će samo jednostavno tek tako da se vrati svoje kući i da će nastaviti tu da živi kao nekada. Ali sada ona ipak shvatila da nema posao, da nema perspektive ovdje, da nema rodbine u ovom selu i nema nikoga na koga bi ona mogla da se osloni ovdje. Lili je tada provirila kroz vrata i doviknula devojku kroz smeh. Hej Ana, idemo na ručak, zašto nam se ti ne bi pridružila? Lili se prema Ani ponašala kao prema veoma važnom gostu dok se vrpoljila stalno oko nje. Ana je shvatila šta je zapravo komšinici trebalo, pa kada je ova komšinica oprezno pomenula prodaju Anine kuće, devojka nije uopšte oklevala. Da, naravno da ću pristati da ti prodam kuću, znam da to hoćeš od mene, pomislila je Ana. Da, ja hoću da odem odavde, nadovezala bi se Ana na to. Bravo, Ana, to je prava odluka, rekla bi komšinica. Treba da odeš u veliki grad. Sećam se koliko si marljivo učila u školi, komšinica bi se nasmijala. Lili je pomogla devojčici da pripremi neophodnu papirologiju za kuću i to iznenađujuće brzo, samo je jednostavno željela da ona što pre postane vlasnica te kuće. Što je premoguće? Ana je sve to potpisala bez oklevanja i nije zapravo nešto posebno ni marila zbog toga što je Lili ponudila dosta manji novac nego što je kuća u stvari vredela. Sve što je htjela jeste samo da ode iz ovog sela što je pre moguće. Ona je spakovala svu svoju skromnu odjeću u mali kofer, uzela je neke od maminih stvari i odlučno krenula u veliki grad da potraži svoju sreću tamo. Sav njen novac bio je na njenom bankovnom računu. Kada je ona stigla tamo, iznajmila je stan od Jessike. Prijavila se ona na ekonomski fakultet
i nije bilo sumnje da će ona biti prihvaćena. Ali jednostavno ipak nije išlo sve onako kao što je ona želela. Devojka je planirala da dobije stipendiju, ali nažalost nije uspjela, pa Jana morala da plati svoje obrazovanje i školovanje. Ova devojka bila je na putu do banke kako bi platila školarinu, ali po ulasku u metro ona je dobila telefonski poziv. Muški glas predstavio joj se kao bankar, odnosno službenik banke, i obavestio ju je da je neko upravo pokušao da podigne novac sa njenog bankovnog računa. Da bi to spriječila, ona mora da kaže 3 posljednje cifre na poleđini bankovne kartice. Ana nije imala vremena ni da razmisli ono što je upravo čula. Ona se plašila da je izgubila svu svoju ušteđevinu, pa je odmah rekla tražene brojeve, ali kada je došla u banku, pravi zaposleni u banci, rekli su joj da na njenom računu više nema novca i da je taj telefonski poziv definitivno obavio neki prevarant, te je Ana tako prevarena. Odnosno, ona je dala prevarantima pristup njenom bankovnom računu i oni su mogli da pokupe sav njen novac sa njenog računa. Devojka je pokušala da pozove taj broj, ali automatizovani glas obavestio je da birani broj jednostavno ne postoji. Ona je tako u očajanju otišla u policijsku stanicu i policajci su je ismevali, ali prihvatili su njenu prijavu iako nije bilo nade da će oni pronaći kriminalce. Pogete glave, Ana je polako hodala ulicom. Htela je da plače od tuge i od besa. Sve njene nade i svi njeni snovi su bili sada uništeni. Ona neće definitivno moći da studira ove godine. I nije imala gde sada da se vrati. Šta je ona mogla da uradi u ovakvoj situaciji? Jedino što joj je preostalo jeste da pronađe posao i da se sljedeće godine prijavi na fakultet. Uznemirana Ana bila je spremna da prihvati bilo koji posao, pa je tog istog dana kada se zaposlila kao čistačica u kancelariji velike trgovačke kompanije, jednostavno ona je shvatila da joj se uopšte ne dopada taj posao, a i plata je bila veoma mizerna. Međutim, ova sirota devojka tešila bi sebe misleći da neće ovo dugo potrajati. Uskoro ona će pronaći mnogo bolji posao, pomislila je ona, i sigurno će ići na fakultet. Anini dani postali su dosadni, sumorni, tmurni i osoblje ove kancelarije nije primjećivalo uopšte ovu novu čistačicu ili možda jednostavno nisu smatrali ovu devojku normalnom osobom, to jest ravnom njima. Svi su bili zauzeti sopstvenim poslom i sopstvenim problemima, svi su Anu gledali samo kao mašinu za čišćenje. I zašto bi uopšte razgovarali tamo sa nekim usisivačem ili sa krpom? Samo je šef prodaje Daniel primetio novu zaposlenu. Prirodnu lepotu devojke i njeno privlačno telo, neodoljivo je zapravo sve to privuklo iskusnog čoveka. On je pokušao da joj pokaže svoju naklonost prema njoj na sve moguće načine. Ana bila je itekako polaskana pažnjom od strane ovog nevjerojatno lepog i kvalitetno odevenog muškarca, koji je bio obučen uvijek u skupim stvarima. Jednostavno, on ne samo da je obraćao pažnju na nju, već se ophodio prema njoj sa nevjerovatno novim manirima. Zapravo, niko joj ranije nije poljubio ruku niti otvarao vrata da bi je pustio prvu da prođe. Ovoj devojci je sve ovo izgledalo kao magična bajka u kojoj je ona bila prava princeza. Ali Daniel imao je druge planove. On je shvatio da je ova devojka bila veoma neiskusna, pa on nije žurio. Dodirnuo bi Anu kao da ju je slučaju, na primjer, pipnuo, potajno slao bi joj cveće. Ponekad on bi je čak odvezao kući svojim automobilom. A imam toliko sreće, pomislila je ova devojka. Mami bi se definitivno dopao Daniel. U kancelariji mladić ponašao bi se uzdržano prema Ani. Ana je shvatila da je Daniel zapravo šef i da pokazivanje njegovih osjećanja na poslu nije baš bilo prikladno. Ali u 4 oka Daniel joj je stalno pričao o svojoj ljubavi i nagoveštavao neke važne stvari koje su morali njih dvoje da urade. Ana se nije usuđivala da traži od njega bilo kakva objašnjenja njegovih fraza, jer bi to urušilo harmoniju njihovog odnosa. U njenoj glavi ona je zamišljala srećne scene njihove mirne budućnosti. Prelepo venčanje, Ana u beloj venčanici sa 2 dece u udobnoj kući, verovala je ona svom voljenom čoveku, njenom budućem mužu. Daniel bio je uporan i ubrzo je njihova veza dostigla novi nivo.
njih dvoje su se sreli u jednom praznom stanu. Naivna devojka bila je sigurna da je Daniel tamo živeo, iako u dosadnom enterijeru nije bilo fotografija niti ličnih stvari. Samo najpotrebniji komadi nameštaja i uvek prazan frižider, ali provođenje vremena sa svojim voljenim činilo je se ovoj devojci veoma magično. Daniel ju je zagrlio i šapnuo je ono što je ona željela da čuje. On joj je govorio da je voleo Anu kao nikoga drugog toliko na svetu, da nije želeo da se rastane i odvoji od nje. A Ana, nažalost, naivno verovala je svakoj njegovoj reči. Ceo svet pretvorio se u čistu ljubav zbog ovoga. Sve oko nje postalo je i delovalo je sada nevažno. I tako je prošlo nekoliko meseci. Četvrti dan za redom Ana se budila sa mučninom. Nije bilo smisla misliti da je u pitanju neki problem sa stomakom. Predosećaj nekih srećnih promjena razveselio je ovu devojku. Lekarski pregled potvrdio je zapravo njene sumnje. Da, ona je bila u 6. nedelji trudnoće. I tako sada napuštajući bolnicu, Ana je zastala. Htela je nekako da dođe k sebi, morala je odmah da javi Danielu ove lepe vesti. On će biti tako srećan. I konačno, njih dvoje više neće morati da kriju svoju vezu. Na kraju oni će moći da se venčaju. Nagoveštavao joj je on to već svakako duže vreme. Delovalo je kao da se ceo svet radovao sa njom. Sunce je slalo Ani svoje tople zrake kako bi joj ljubilo lice i lagani povetarac nežno je milovao njenu kosu. Ana je upala u kancelariju oca svoje buduće bebe. Ona zapravo to nikada ranije nije uradila. Daniel podigao je svoje obrve u iznenađenju i upitao ju je. Šta nije u redu? Dogovorili smo se da se sutra nađemo. Ana nije mogla da kontroliše svoje emocije. Osmeh joj je osvetlio lice i oči su joj zablistale kao zvezde. Daniel, imat ćemo bebu, doktori su to potvrdili. Videvši zbunjeno Danielovo lice, devojka je jednostavno očekivala potpuno drugačiju reakciju od njega. A onda je on tada rekao. Ana, počeo on polako i pažljivo da razmišlja o svakoj reči. Vidiš, nisam planirao ništa slično. Ali ti si mi rekao da me voliš i da želiš da budeš sa mnom. Ana je tada zbunjeno odgovorila. Ovaj čovjek ućutao je pokušavajući da pronađe prave reči. Devojka sada ništa nije razumela. On je više puta nagoveštavao porodicu, venčanje i šta je moglo sada da krene po zlu? Reci mi iskreno, da li me voliš? Pitala ga je ona. Da, Ana, ali... Daniel je oklevao. Ali deca nisu bila deo mojih planova i ja sam oženjen. Žao mi je, izvini, Ana. Ana nije mogla da veruje svojim ušima. Šta, o čemu ti to pričaš? Prošaputala je ona. Ona je sela na stolicu da se ne bi onesvestila. Sada neke sitnice u vezi njegovog ponašanja koje su je prethodno bile zbunjujuće, jednostavno sada joj se sve razjasnilo. Zašto nisi to spominjao ranije? Pa mislio sam da znaš, odgovorio je čovjek. Mislio sam da je sve jasno između nas. Neko vreme on je ćutao pokušavajući da ne gleda uopšte Anu, a onda je odlučno izvukao nešto novca iz svog novčanika i stavio ih je na sto ispred nje. Uzmi ove pare, reši se trudnoće i kupi sebi nešto lepo. Ana je zurila u ovaj novac ne mogavši da izgovori ni jednu jedinu reč. Ona je Danielu vratila taj novac, inače ona se dala Danielu cela i dušom i telom, ali on samo joj je dao nekoliko novčanica pokušavajući da joj se otarasi na taj način. Da li ovo sva njegova ljubav? Pitala se Ana. Ana više nije mogla da ga gleda. Daniel odjednom postao joj je toliko odvratan da je ona pobegla iz kancelarije daleko od ovog lažova za kojeg postoje samo novac i njegove sopstvene želje. Jessica je srela Anu na ulazku u zgradu i zabrinuto pokušala da sazna šta se dogodilo jer njen uznemireni pogled uplašio je ovu ženu, to jest Jessiku. Ali Ana nije mogla da izgovori ni jednu jedinu reč. Ona je samo otišla kući i plakala je do jutra. Srce joj je bilo slomljeno izdajom ovog čoveka kojem je slepo verovala. Želela je samo da zaspi i da se više nikada ne probudi. Ali rano ujutru zraci nemilosrdnog sunca naterali su Anu da otvori svoje oči, nabrekle od suza. Naterala su je da ustane i ponovo da krene na posao, da reši svoje probleme i da nastavi dalje sa svojim životom.
ali ju je obezbeđenje na ulasku u poslovnu zgradu zaustavilo naglo. "Molim vas, idite do odjeljenja za ljudske resurse, oni vas tamo čekaju." Ana bila iznenađena, ali tada otišla je pravo u odjeljenje za ljudske resurse. Jedna krupnija dama sa naočarama ju je ravnodušno pitala: "Da li si ti došla ovdje da potpišeš ostavku?" Ana je bila šokirana neočekivanim pitanjem. "Ne znam, obezbeđenje mi je reklo da dođemo ovdje." "Da li si ti Ana, zar ne? Šef mi je rekao da te otpustim i da ti dam posljednju platu." "Ne, mora da je ovo neka greška," Ana je rekla. "Ne znam zapravo detalje, on mi je rekao samo da to uradim što je pre moguće." Devojka sada bila je potpuno zbunjena i ogorčena. "Idem sada kod Daniela i sama ću sve da razjasnim," rekla je Ana. Međutim, menadžerka ljudskih resursa skinula je svoje naočare i počela da ih briše. A onda je pogledala zbunjenu devojku i tiho rekla: "Slatkice, Daniel ti sigurno neće pomoći. On je u stvari taj koji je rekao da moram da te otpustim. Zato uzmi svoju platu i potrudi se da nađeš bolji posao." Kod kuće Ana se srušila na krevet i ponovo zaplakala. Njen život bio je gotov. Njen voljeni se pokazao ne samo kao izdajnik i lažov, već također kao kopile. Šta je ona sada trebala da uradi? Ona jednostavno nije imala posla, nije imala nikakvo obrazovanje i nije imala novca. Šta više, ona je bila trudna. Jessikin glas čuo se iza vrata. "Ana, zašto ne bismo popile čaj?" Devojka je iznenada osjetila iscrpljenost i žeđ i grlo joj je bilo suvo. Tresla se od vrtoglavice i zato se držala za zidove i otišla je potom do kuhinje i sela na stolicu. Jessica već ju je čekala sa domaćom pitom od višanje i sa dve šoljice biljnog čaja. Nečujno je stavila veliki komad pite na svoj tanjir. Ovaj gest podsjetio je Anu na njenu majku. Ona je tada prekrila svoje lice dlanovima i glasno zaplakala i ispričala Jessici sve. Ova žena samo je teško uzdahnula. "Ma kakvo kopile!" Jessica je rekla na kraju priče. Prišla je i iskreno stavila ruke oko Aninih ramena. Zatim pogledala je Anine oči, iskreno, ozbiljno i pitala: "Nadam se da se nećeš rešiti trudnoće?" Devojka je tada prošaputala: "Ne želim da lažem, ali ne mogu da donesem tek tako odluku." "Nemoj čak ni da si pomislila na to," rekla joj Jessica. "To je tvoja beba. Moraš da zadržiš bebu, inače ćeš se kajati do kraja svog života." Ana sada razmišljala i tekako o toj bebi. Do sada to je samo bio običan plod njene ljubavi, slučajna fuzija muških i ženskih ćelija, o kojoj još nije razmišljala kao o osobi koja će da raste i da se razvije u njoj. Zamišljala je potom bebu sa rukama, nogama i zabavnim licem i stavila je ruku potom na stomak kao da je pokušavala da osjeti kako se njena buduća beba ujutru budi u majčinskoj ljubavi. Ujutru Jessica je pokucala na Anina vrata i ne čekajući dozvolu da uđe, otvorila je njena vrata. Prišla je prozoru i otvorila debelu zavesu. "Zašto si još uvek u krevetu? Idi u šetnju jer to je dobro za tebe i za bebu," glasno je zapovedila Jessica Ani. Ana nije bila čak ni ljuta na Jessiku. Ona je znala da ova žena ne želi ništa osim samo najbolje za nju. "Slušaj," rekla joj Jessica. "Rekla sam svoje nećaki, ona radi kao menadžerka u firmi za čišćenje i pomoći će ti da se zaposliš tamo. Ona kaže da je plata pristojna i da su uslovi prihvatljivi. Šta ti misliš, Ana?" Ana je iskočila iza kreveta i zagrlila ovu ženu sa zahvalnošću i odmah je prihvatila ponudu za posao. Ponude su bile različite, ali u opisu ovog posla bilo i teških i lakih stvari, ali mušterije često bi se zahvaljivale ovoj devojci velikodušnim napojnicama. I danas Ana je morala da radi već u nekoj kući u predgrađu. Autobus ju je odveo do prave stanice. Ana je pogledala unaokolo. Ovdje je vladao osjećaj mira i osjećala je kvalitet posla. Nakon gradske vreve činilo se da je neko iznenada ugasio zvuk. Sve je ovdje bilo tako mirno i spokojno. Kuća ovog klijenta nije bila daleko od autobuske stanice. To je bila dvospratna vila sa uređenom teritorijom oko nje. Ana je pristupila dugmetu interfona desno od visoke gvozdene kapije. Međutim, niko je nije odgovarao. Ova devojka čekala još neko vreme i ponovo pritisnu na to dugme. Teško disanje dopiralo je sa druge strane interfona. Ona je čula da neko stenje, a potom čula je glas, tup glas nečijeg tela koje pada na pod. U isto vreme ona je čula škljocanje koje ukazivalo da se brava kapije otključala.
Ana je shvatila da se nešto ozbiljno desilo pa je brzo ušla u dvorište i otrčala do ulaznih vrata. Ona su bila zaključana. Gledajući unaokolo, devojka vidjela je otvoren prozor. Ona nije bila sigurna šta može da uradi, da li to treba da uradi, ali ipak odlučila je da se popne kroz prozor. Šta ako je nekome potrebna pomoć? I bez dugog razmišljanja, Ana je ušla u kuću i požurila da sazna šta se desilo. Jedan mladić ležao je na popločanom podu blizu ulaznih vrata. Ova devojka se sagjela i prodrmala ga za ramena pokušavajući da ga vrati k sebi. On je bio u nesvesti. Ana nije mogla da ga čuje kako diše. Bila je neka čudna bela pena na njegovim bledim usnama. Ana je prislonila svoje uho na njegove grudi i gotovo da nije čula nikakve otkucaje srca. Da li je on mrtav? Pitala se Ana. Šta je ona trebala sada da uradi? Moram da pozovem hitnu pomoć, pomislila je devojka i odmah je okrenula broj hitne pomoći i brzo objasnila je situaciju. Operaterka ju je mirno saslušala i pitala ju je za pravu adresu i obavestila ju je da je hitna pomoć već na putu. Ana je pogledala vlasnika kuće koji je tako ležao na podu. O moj Bože, on je tako mlad! Nadam se da će bolničari stići na vrijeme da ga spasu. Odjednom sjetila se uputstva svog profesora u srednjoj školi koji je jednom demonstrirao tehnike masaže srca na lutki. Tada oštri pritisci na donji deo grudnog koša 100 puta u minuti. Duboki udisaj, a onda usta na usta, nakon 5 pritisaka. I tako ova krhka devojka se fokusirala i počela da deluje. 1, 2, 3, 4, 5. Udah. I ponavljala je ona sve ovo ponovo i ponovo. Njene ruke su već uveliko drhtale od umora, ali nesebično ona je nastavila da pokušava da oživi stranca. Bilo je samo to 2 ili 3 minuta, ali činilo je se to sve kao večnost za nju. Ovaj čovjek odjednom je udahnuo i otvorio svoje oči. Zagledao se u lice ove prelijepe devojke koja je bila nagjeta nad njim. Ti si anđeo? Prošaputao je on onako iznenađen. Ne, ja sam Ana. Njeno srce pomahnitalo je, kucalo i činilo je se da će iskočiti iz grudi. Nervoza, drhtanje, progutalo je njeno celo telo. Međutim, radost spasavanja ljudskog života nadjačala je sve druge emocije ovoj devojci. Konačno ona je čula sirene hitne pomoći koja je stigla ispred. Dva bolničara brzo su uletela u kuću. Šta se desilo? Jedan od njih pitao je dok je pregledao pacijenta. Ana je brzo opisala sve što se dogodilo. Da li ste sigurni da mu srce nije kucalo? Bolničar je pitao. Ana je detaljno opisala kako je uspjela da vrati ovog pacijenta u život. Pa, bravo devojku, uradila si sve kako treba, pohvalio je on Anu. U međuvremenu bolničari su ovom momku dali injekciju, stavili su mu masku za kiseonik i uradili kardiogram. U jednom trenutku ulazna vrata su se otvorila i mlada žena je iznenada ušla u kuću. Ona je delovala kao model sa naslovne strane popularnog magazina ili nekog časopisa. Prelepa kosa, elegantna haljina i izuzetno skupa torba. Ana je samo jednom vidjela takvu torbu u jednoj od radnji u tržnom centru. Njena cena premašila je godišnji budžet, odnosno godišnju zaradu ove sirote devojke. O moj Bože, šta ti se desilo? Ona je pojurila ka čoveku koji je ležao na krevetu. Doktore, ja sam njegova žena. Šta nije u redu sa njim? Šta mu se desilo? Srčani udar, doktor je rekao kratko. Trenutno ne mogu ništa drugo da vam kažem. Jednostavno pregledat ćemo ga sada u bolnici. O moj Bože, zašto? Uzviknula je ona. Onda je ona počela da plače i pokrila je lice rukama. Ali kada je hitna pomoć otišla, iznenada ona se okrenula ka Ani i arogantno pitala. Da li si ti čistačica? Da, jesam. Ana je fino i uplašeno odgovorila. Pa onda šta čekaš? Hajde, idi i spremaj tu kuću. Ova žena naredila je grubo popravljajući svoju kosu. Međutim, Ana bila je tako šokirana ovom naglom promjenom njenog ponašanja. Čudeći se smirenosti ove mlade žene, koja je do pre samo pola sata mogla da ostane udovica, ova gruba dama se istuširala, skuvala sebi šolju kafu i upustila se u dnevnoj sobi, razgovarajući sa nekim telefonom. Ana je čula neke fraze iza njenog razgovora. Nije uspjelo, nažalost. Naš plan nije uspjeo. Da, stavila sam u otrovu kafu i uradila sam sve prema tvojim uputstvima. Pa šta je drugo trebalo da uradim? On je trenutno u bolnici, ne brini. Njegov biznis i onako će biti moj, ne brini. Ali sada mi treba drugi plan. Ana tiho je otišla u kuhinju i pitala se da li je sve dobro shvatila ili ona ovo umišljala. I onako to nisu bila njena posla.
Ona je razmišljala o tajanstvenom razgovoru koji prosto nije mogao da izađe iz glave sve do sljedećeg dana. Sljedećeg dana bio je njen slobodan dan. Ona se probudila sa čudnim osjećajem nelagodnosti i odmah se sjetila razloga za svoju anksioznost. Nakon što je malo razmišljala, Ana je otišla u bolnicu gdje je ovaj momak odveden. Iz nekog razloga ona je osjećala odgovornost za njegovu sudbinu. Želela je da se uveri da je on sada dobro. Ali ispred bolničke sobe ona je ponovo osjetila nesigurnost. Da li će joj ovaj stranac povjerovati? I dalje Ana je ipak ušla u bolničku sobu. Bol je izgledao slabo, ali kada je video Anu, on se obradovao i veoma prijateljski ju je pozdravio. He, zdravo Ana, spasitelju moj! On se nasmeo, a devojka pogledala ga je postiđeno. Nisam ni mislila da ćeš se sjećati mog imena. Ali ti si spasila moj život, mislio sam tada da sam u raju. Ha, mislim, prelepi anđeo koji me je dočekao na ulazu raja. Međutim, primetivši stid na licu ove stidljive spasiteljke, on je odmah dodao ozbiljnim tonom. Izvini zbog neprikladne šale, moj ime je Paul. Pa, drago mi je Paul, Ana se nasmijala iskreno. Pa, kako si, šta su ti doktori rekli? Ovaj čovjek je rekao da mu je postajalo bolje, ali doktori otkrili su tragove čudnog leka u njegovoj krvi. Međutim, Paul nije imao pojma kako se taj lek ušunjao nekako tajanstveno u njegovo telo. Ovoj devojci se svidjela ova dobrodušna, vesela priroda ovog momka. Pomislila je na razgovor koji je ponovo čula od njegove žene i pitala se šta ako je ovaj čovjek sada zaista u ozbiljnoj opasnosti. Ana je shvatila da sebi nikada ne bi oprostila ako bi se nešto dogodilo Paulu. Ona je rekla ovom čovjeku sve što je čula juče u njegovoj kući. Sve mu ispričala. Paul se tada namrštio. Uznemirenost i tuga su se pojavili u njegovim očima. Hvala ti, Ana. Mislim da si mi spasila život i po drugi put. Činilo se Ani da Paul nije bio iznenađen, jer pre 2 godine on nije mogao ni da zamisli da je tako nešto bilo moguće. Paul se zaljubio u prelepu Reginu na prvi pogled. On je shvatio njenu smelost i njenu nasilnost kao manifestaciju snažne ličnosti i svetle individualnosti ove izuzetne žene. Osjećao se kao da je konačno pronašao ženu sa kojom će provesti ostatak života. Paul nije imao vremena čak ni da shvati koliko se zapravo brzo burma pojavila na njegovom prstu. Ali sada, sebičnost i agresija dominirali su ponašanjem njegove supruge. Nju uopšte ništa nije zanimalo osim skupocenih prodavnica, salona lepote i odmora, putovanje u egzotične zemlje. Sve što je ona željela od svog muža Paula bio je samo novac. Ona nije bila zainteresovana za njegov osjećaj, za njegova osjećanja, misli, očekivanja, niti snove. Regina nije željela da čuje ništa o deci, jednostavno nije željela da zatrudni. Nije željela da se ugoji, inače bi njen novi kupač i kostim delovao loše i ružno na njoj. Paulov biznis inače cvetao je i on je itekako profitirao, ali ovog čovjeka je mučilo razočarenje lažnih nada. Lepota njegove supruge više nije izazivala u njemu nikakve one iste stare emocije, i njegova vila se nije pretvorila uopšte u udoban, prirodan dom prepuno ljubavi i topline, prepuno dečijeg smeha. Ova skromna devojka, međutim, Ana, koja mu je juče spasila život, bila je veoma itekako različita od Regine. Anin prijatan izgled nije bio previše bistar, ali njen prijateljski osmih i ljubazne oči očarale su i šarmirale su ovog mladića. Dugo on nije video ovakvo blago rumenilo i stid nikod koga. Ana je još uvijek imala mekoću i prirodnu ženstvenost. Ana, bio bih srećan ako bi me ti ponovo posjetila, rekao je on gledajući u njene iskrene oči. Pa obećavam da ću te ponovo posjetiti, rekla je ona. Kada je devojka otišla, Paul je pozvao šefa obezbeđenja svoje kompanije Andrewa. On je znao da može da mu veruje. Andrew je slušao Paulov zahtev i odmah ga je upozorio. Paul, da, moguće je da ugradiš video kamere u tvoju kuću tajnu, ali bit ću ograničen vremenom. Tako da ne mogu baš da ti garantujem, ali postavit ću ih, instalirat ću ih u svaku sobu. Rekao je Paul da to može da uradi. I 2 dana kasnije, kada je Ana imala sljedeći slobodan dan, Ana je ponovo otišla u bolnicu da vidi svog novog prijatelja. Iz nekog razloga, ona je željela da ga vidi, neodoljivo je čekala taj dan. Željela je da zna da li mu je postalo bolje. I tada pogledala je u njegove ljubazne, sive oči. Hej Ana, hajde, uđi, uđi, baš mi je drago što te ponovo vidim, Paul je uzviknuo.
Devojka se nasmijala i nagela se nad njegovim bolničkim krevetom. Postavila mu je voće na njegov noćni ormarić. Donela sam ti neko voće, treba ti sada mnogo vitamina. Paul bio je zadovoljan takvom pažnjom. Samo se njegova majka tako brinula o njemu. Nažalost, ona je odavno preminula. Regina ga međutim još uvijek nije posjetila u bolnici. Ona je samo zvala da sazna da li on bio živ, da li još uvijek u životu. A onda začulo se kucanje na vratima i Andrew je ušao u bolničku sobu sa svojim laptopom. E, dobar dan svima! Ovdje ima samo jedan video, tako da pogledajmo zajedno, Paul. E, Ana, izvini, nemoj molim te da ideš još. Želeo bih sa tobom još da popričam. Rekao je Paul i zamolio Anu. Devojka samo se nasmijala i sela pored njega na njegov krevet. Dok je Paul uključivao svoj laptop i gledao kratki video, jednostavno na ekranu laptopa pojavila se njegova žena kako pušta nekog mladića u kuću. Iza njihovih poljubaca i zagrljaja bilo je jasno da je njihova veza bila ozbiljna. Regina je odvela tog mladića u spavaću sobu i oko sat vremena kasnije njen ljubavnik napustio je kuću. Paul ga je pažljivo pogledao i uzviknuo. A sada ima smisla, znam ko je ovo. Ovo je Daniel, on radi za moje konkurente. Oni su htjeli da kupe moj biznis, ali ja sam odbio. Ana se tada trgnula kada je čula njegovo ime. I nehotice pogledala u ekran. Ali ja ga poznajem, rekla je ona tiho i tužno. Paul ju je pogledao iznenađeno. Kada je njegov verni prijatelj Andrew otišao, kaži mi, Ana, da li bi željela sve da mi ispričaš? Iz nekog razloga Ana je vjerovala ovom čovjeku kojeg je upoznala pre samo nekoliko dana i sve mu ispričala. I ona nikada više od tada nije htjela da ga ispušta iz vida. Anina priča bila je vrlo trivijalna, ali Paulu je bilo zaista žao ove naivne devojke. Čokopile Daniel ponovo se veoma okrutno ponašao prema njoj. On je imao priliku da upozna takvu iskrenu devojku koja je bila tako retka, ali Paul nije želeo zato da propusti ovaj dragoceni dar sudbine. Privukao je ovu devojku bliže sebi i pustio ju je da mu ona plače na ramenu. Paul nije čekao nikakve dodatne dokaze o nevjerstvu njegove supruge. Odmah je podneo zahtjev za razvod braka. Regina naravno da je tražila podjelu imovine i da na zakazan dan Ana je došla na sud da moralno podrži Paula. On je još uvijek bio veoma slab nakon trovanja i on je rekao da mu je njeno prisustvo pomoglo da se osjeća bolje tokom proteklih nedjelja, kada su zapravo oni postali veoma bliski jedno drugom. Mogli su da razgovaraju satima o svemu. Njihova komunikacija bila je iskrena i opuštena i oboje nisu htjeli da se rastanu. Ana je shvatila da i ovaj čovjek postao veoma drag njoj. Ali se je plašila tog osjećaja jer se plašila da ponovo bude prevarena. Nekoliko ljudi već su čekali u sudnici. Regina je sedela tamo i izgledala trijumfalno. Daniel je sjedeo u njenoj blizini. Bio je iznenađen kada je video Anu, ali Paul bio je srećan što ju je video. On joj je mahnuo i pozvao ju da sedne blizu njega. Advokati su dugo čitali neka dugačka dokumenta, a zatim oni su razgovarali jedan sa drugim i potom sudija se uključio. Ana nije mnogo razumjela šta se tu se dešava, ali je pretpostavila da Regina želi da dobije polovinu imovine i poslovanja, odnosno biznisa njenog muža. A Daniel pokušao je da pomogne to da uradi i da dobije. Gledajući u Daniela tako sada, Ana nije osjetila ništa drugo prema njemu osim gađenja. Kako je ona mogla ranije da ga voli? Kako je mogla toliko da pati zbog njega nakon njihovog raskida? Sada ona je vidjela samo podlog čovjeka u njemu koji je bio spreman da laže, pa čak i da truje ljude samo zbog novca. U stvari Regina i Daniel su odgovarali jedno drugom. Na kraju krajeva sve što se desilo, Regina ipak usudila se da potraži polovinu imovine svog muža, koji je sve to sam zaradio svojim inteligentnim trudom i radom. Sudija je iznenada pitao je da li neko želi nešto da komentariše po pitanju ovog slučaja. Ana tada je odlučno podigla svoju ruku. Željela bih da dodam nekoliko riječi. Sudija bio je iznenađen, ali dozvolio je ovoj devojci da govori. Željela bih da kažem da Regina nema pravo na polovu imovinu. Ona je prevarila svog muža s ovim čovjekom. Ona je pokazala na Daniela. Ovaj čovjek je lažov i nitkov. Prevario me i ostavio me trudnu. A onda započeo je vezu sa suprugom svoga konkurenta da bi dobio njegov posao, njegov biznis. Svi su u sudnici ućutali. Daniel se pretvarao da Ana priča o nekom drugom, a ne o njemu. Ali Regina pogledala je ovu devojku očima prepunim mržnje. Samo Paul nije mogao da odvoji svoj pogled prepun divljenja od Ane. Ova stidljiva devojka se usudila da učini tako hrabar gest zbog njega.
Sudija je upitao Anu umornim glasom. Ali za čega meni treba ova informacija? Ana tiho pokušavala je nekako da se smiri i štipala je samu sebe, a potom je rekla. Da možete da vidite njihova prava lica i da donesete pravu odluku spram toga. Promrmljala je ona tiho, ali odlučno. Sudija zatvorio je fasciklu i proglasio je sljedeće. Sud se povlači u prostoriju za veće kako bi donio konačnu odluku. Paul prišao je tada Ani, nežno ju je zagrlio. Ova devojka gotovo da je zaplakala. Žao mi je, mora da sam sve pokvarila ovim, prošaputala mu je ona. Ne, Ana, o čemu ti to pričaš? Uzviknuo je on gledajući je pravo u oči. Upravo sam shvatio kakva si ti u stvari neverovatna devojka. Sviđaš mi se, nekako sam te baš zavoleo. I bit ću srećan ako pristaneš da budeš moja žena. Zaista te volim. Ana više nije mogla da zadrži svoje suze, ali sada to su bile suze radosnice. Zagrlila je ona čvrsto ovog čoveka, zatvorila oči i prošaputala. Da, bila bih srećan ako bih mogla da budem tvoja žena. Ja tebe volim. Paul nije bio zabrinut zbog sudske odluke. Regina je znala mnogo o modnoj industriji, ali ona nije znala ništa o pravnim procedurama. Ona je bila sigurna da će dobiti sve što poželi i vjerovatno je već uverila Daniela u to. Ali međutim, ona nije uzela u obzir činjenicu da je, kada se udala za Paula pre 2 godine, da je Paul već bio vlasnik kompanije i nekretnina. Drugim rečima, sva Paulova imovina stečena pre braka, dakle sve njemu pripada zbog toga po zakonu. I nije bilo tu šta da se deli. Pa stoga velikodušno dozvolio je svojoj nevernoj bivšoj ženi da zadrži sve poklone koje je on poklonio i dao, ali ništa više. Mjesec dana kasnije Paul i Ana venčali su se i radovali su se rođenju njihove bebe. Ali jednog dana Regina neočekivano se pojavila u Paulovoj kancelariji. Došla je u jednoj kratkoj, privlačnoj haljini i sa jarkim crvenim usnama. Zdravo, ljubavi moja, kako se, šta radiš? Rekla je ona pokušavajući da zvuči što je privlačije moguće. Paul se samo nasmejao na patetičan pokušaj njegove bivše žene da ga zavede. Sve ide odlično bez tebe, rekao je on ne skrivajući ljutnju. Regina je nastavila svoj govor. Vidi, stvari baš nisu najbolje ispale po nas. Potrošila sam skoro 3 godine svog života sa tobom, a onda sve se završilo gotovo bez novca. Paul bio je šokiran njenom drskošću. Pa budi zahvalna što nisam otišao još u policiju zbog tebe. Ma daj, nisam uradila ništa loše, Regina je rekla nevinim glasom. Pored toga dao sam ti sve stvari i nakit koje sam ti poklonio. Mislim, šta sam trebao da uradim, ti kupim novi automobil zbog toga, ha? To bi te učinilo srećnim? Ova žena jedva da je mogla da kontroliše svoje emocije i ljutnja ju je preplavila. Ali dušo, moj automobil treba da se napuni gorivom i da se opere i zahteva novac, rekla je ona. U početku Paul je želeo da pita zašto je njen ljubavnik jednostavno ne izdržava, ali odlučio je da više ne gubi vreme sa njom. On je već znao da je odmah nakon razvoda Daniel naravno zauvek nestao iz Regininog života. Možda bi konačno trebalo da počneš da razmišljaš o tome da se zaposliš negde, rekao je Paul. Reginino strpljenje je već tada bilo na izmaku i njen pokušaj da je zazove sa osjećanjem u njenom bivšem mužu prema njoj nije uspjela dakle u tome, ali ona je pokušala mirno da nastavi da razgovara sa njim. Zato sam upravo ovdje. Molim te, daj mi neki posao. Pa trenutno nemam nikakvu slobodnu poziciju, neko slobodno radno mjesto za tebe, odgovorio je Paul samouvereno. Regina se ogorčeno okrenula prema prozoru, ali tada Paul je rekao. Ali zapravo mogu da te zaposlim kao čistačicu, rekao je Paul iznenada. Da li si ti to sprdaš sa mnom, da li pokušavaš da me ismevaš i da me poniziš? Ova žena se odmah naljutila. Ne, ali na ovaj način možeš dokazati da si spremna da se promijeniš. Okej, onda ću pristati na taj posao. Nemam i ovako i onako nikakvu drugu opciju. Paul bio iznenađen njenom odlukom, ali on nije želeo više da gubi vreme sa njom. Ovaj čovjek poslao je Reginu u odjeljenje za ljudske resurse i krenuo kući. Ana i mali John su ga čekali tamo. Sada njegova vila više nije bila samo kuća, već udoban porodičan dom. Sada njegova ljubljena, voljena žena, njegov mali sin i prijatan miris domaće večere čekali su ga svakog dana u kući. Paul zaposlio je dadilju da pomaže Ani kako bi ona mogla da ima više slobodnog vremena. Ove subote oni su htjeli da idu u pozorište zajedno. Ana je bila veoma nervozna, ostavljajući svog sina sa dadiljom po prvi put. Ona je dala dadilji sva uputstva i Ana ju je zamolila da je ona često zove i šalje poruke. Prošlo je 2 sata od početka predstave, ali dadilja još uvijek nije zvala
i njen telefon bio isključan. Ana je bila primetno nervozna. "Hajde idemo kući," Paul je rekao svojoj ženi. Međutim, kada su oni stigli kući, dadilja i beba jednostavno nisu bili kod kuće, nigdje ih nisu mogli pronaći. "O moj dragi moj, gdje mi je nestao sin, gdje je dadilja?" uzviknula je Ana. Paul ponovo je okrenuo broj dadilje, ali on je bio isključen. Nakon toga ovaj čovjek je odmah pozvao policiju i dadilja Bridget trčala je uskim uličicama do mesta gdje je bio jedan automobil gdje ju je pokupio. Beba je bila teška i sprečavala ju je da trči brže. "Zašto sam pristala da izvršim ovaj zločin? To je mnogo novca, ali šta će se sljedeće desiti?" Bridget bi se pitala u sebi. Naravno, sa kajanjem. Samo nekoliko sekundi kasnije beba je počela glasno da plače. "Prokletstvo, baš ono što mi zapravo i ne treba. Umukni!" Ona je pretila bebi i snažno ga stisnula rukama. Mali John, mala beba, počela je da plače još glasnije. "Ućuti!" vikala je ona prodrmavši malog Johna u očaju. Dečak se nije smirio i odjednom veliki crni pas iskočio je. Iskeženim oštrim zubima preprečio je ovoj ženi put i nije joj dozvoljavao da ide dalje. Ona se tada sledila u šoku. Bridget se plašila pasa još od detinjstva. Pokušala je tada da odstupi, ali pas skočio je bliže nje i zalajao je. Strah paralisao je ovu ženu. Ona je stegla ovu bebicu i nije mogla da se pomeri. "E sada je kraj," pomislila je ona i sireni policijskog automobila mogle su se čuti na kraju ulice. Bilo je sada beskorisno bežati. Paul i Ana zaustavili su se odmah pored toga automobila i mlada majka istrčala je iz auta i pojurila ka svojoj bebi. Tek nakon što je stisnula svog uplakanog Johna, svog malog sina u sebe, ona je uzdahnula i počela da plače ljubeći njegove male ruke. Crni pas veselo je tada skakao oko njih. Policajci su Bridget vezali lisice i stavili su je u automobil i radoznali komšija izašao iz njegove kuće da vidi šta se desilo. "Da li znaš čiji je ovo pas?" Paul je pitao, mazeći ovog psa zahvalno. "To je Samuelov pas, on se zove Bruce," ovaj čovjek je odgovorio. Mlada porodica sa bebom koja je živjela sa njim. Bruce je uvijek bio uz njih, ali onda oni su se preselili u drugi grad i ovaj pas ostao je ovdje sa starim Samuelom. Nažalost, Samuel nedavno razboleo se i umro, pa je Bruce sada ostao sam. Mi ga hranimo, ali ne možemo da ga usvojimo jer već imamo mačku." Pas kao da je shvatio da se priča o njemu i prišao je tada bliže i seo ispred Paula. Pas pažljivo je pogledao u Paulove oči. "Bruce, da li bi želeo da živiš sa nama?" Paul ga je upitao. Ovaj pas zacvileo je sa odobravanjem. "Ma super onda, hajde uđi u auto." Otvorio on vrata i pustio psa da uđe. "O, kako dobar dečko." Ana se nasmijala i pomilovala psa po glavi. Bridget nije ni pokušala da se opravda niti da laže. Ona je rekla da ju je Regina unajmila da ukrade bebu i obećala je da će joj velikodušno platiti. Policajci su odmah uhapsili Paulovu bivšu ženu Reginu i ubrzo ona je priznala krivicu. "Da, to je bila moja ideja da ja ukradem tu bebu." Ona je galamila u besu. "Samo sam željela pravdu. Protraćila sam toliko godina tamo, ali nemam ništa drugo osim skupe odeće i dijamanata. Vratila bih im tu bebu nazad. Samo mi je potreban novac." Ona je uspaničeno priznala da je pokušala da otruje svog bivšeg muža i rekla je da je to bila ideja njenog ljubavnika Daniela. Sada njih dvoje suočeni sa značajnom zatvorskom kaznom nisu imali kud. Paul je otišao u kuhinju dok je svirala tiha muzika tamo. Ana kuvala je nešto za večeru, a Paul prišao je svojoj ženi s leđa, nežno ju je zagrlio i poljubio u vrat. Ona se sledila i dah joj je zastao. Prestala je da secka povrće, okrenula se i poljubila njenog muža također. Mali John igrao se u uglu u kuhinji. Bruce sedeo je pored malog dečaka i radoznalo ga posmatrao. Čovjek je prošaputao gledajući svoju supružnicu u oči. "Možda bi su mogli da imamo još nekoliko bebica?" Međutim, mlada žena kroz osmeh privukla je Paula u sebe. "Ok, samo neka među tim bebicama bude bar jedna devojčica." Pa, dragi naši, šta vi kažete za ovu neverovatnu priču? Ukoliko vam se dopala, ostavite like i obavezno vaše mišljenje o svemu ovome ostavite ispod videa u komentarima. Hvala na pažnji, a do naredne neverovatne priče za pamćenje želimo vam sve najbolje i veliki pozdrav. Ćao!